Ovde imam 250 ml vode. Pošto je ovo posan kolač, ja stavljam vodu, a vi možete mleko. 5 punih kašika džema, ja imam od breskve. Takođe možete po želji onaj džem koji vi volite. Mutiću mikserom i postepeno ću da dodam 120 g šećera. Ovde dodajem 5 kašika ulja. Sad mogu da dodajem postepeno brašno, ali ću da prosejem. Pa ću da vam kažem koliko tačno sam stavila brašna. Stavila sam 10 punih kašika za sad. 3 pune kašike kakaa. Isto prosejte zbog rudovice. Ovde dodajem jednu kesicu praška za pecivo. Evo sad vidite kakva je smesa. Mogu da dodam još malo brašna, možda kašiku dve. To je ukupno 12 punih kašika. Izlijemo u pekač ili u tepsiju. Dimenzija mog pekača je 28 puta 20. Možete i običnu neku tepsiju, nije bitno. Sad mogu da nosim na pečenje. Pečemo na 200 stepeni, nekih 15-20 minuta, a ja ću da vam kažem koliko sam ja tačno pekla. Dok se kolač peče, napravit ću priliv. Treba nam jedan puding od čokolade, 5 kašika šećera, 200 ml vruće vode, koje ćemo da sipamo i da lepo to razbutimo. Kolač je pečen. Pekla sam 30 minuta na 200 stepeni. Sad je potrebno da isečemo na kocke dok je vreo. Sad možemo da prelijemo kolač i gledajte da sipate malo i između. Ja prvo sipam između kocke, a onda preko. Sad kolač vraćamo u špored, u rernu, na nekih isto 200 stepeni, nekih 8 minuta da se peče. Otopila sam 100 g čokolade, malo ćemo da ga obogatimo, pošto je ipak ovo posan kolač na vodi, sa 3 kašike ulja. I sad možemo da posipamo ili orasima ili kokosom, ko kako želi. Sad je puno lepši, ukusniji i baš pravi, bogat kolač. Kao da nije na vodi. Savršen kolač, s tim da je ovo posan kolač na vodi, ja vam preporučujem da probate baš ovaj kolač, a možete da stavite naravno i posno mleko ili obično mleko ukoliko ne želite da bude posao.
kolač je prelep, topi se u ustima. Puding od čokolade stvarno daje poseban ukus ovom kolaču. Tako je sočan i mekan. Ja vam stvarno preporučujem da probate po ovom receptu i da mi pišete u komentarima. Bićete oduševljeni s tim da je poslan kolač na vodi. Da se fino zasladimo. Eto, to bi bilo za danas. Probajte i pišite mi u komentarima, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.